Evo nas. Bravo. Hvala. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Dobro večer svima. Evo ga, Petre, prvi Fusion festival. Komentari. Komentari će se, kao kod svih dobrih velikih stvari, zapravo realno moći dati sutra kad se prespava noć, kao nakon velikih utakmica. Ali mislim da je i sada na prvu nemamo ništa drugo osim superlativa od organizacije do veličine stage-a i do generalno feelinga na vini, jer kad ispred tebe stoji 15.000 ljudi, još je to usput, to je u tvome gradu, onda si ponosan stvarno po pomoći. Šta je večera spremno? Što spremiš? Kako sam spremio? Upravo smo završili. Nema veze. Idemo kao da idemo. Kako je bilo? Idemo, kad? Večeras je bilo doista divno, bila je atmosfera fantastična, ja sam očekivao dobru atmosferu, ali publika je zaista već, mislim da su kolege prije mene napravile divan posao, jer sam došao nekako na, ajmo to tako kazat, pardon, na čisti teren. Tako da, pjevanje od prve do zadnje pjesme, sportsko pjevanje, mene i 15.000 dragi. Fantastično, ja sam pripremio repertoar, nismo htjeli okolišak, nego smo ono, udarali da, jače što znamo, imam za sebe vrhunsku ljudnu ekipu, njih 12-ak je na sceni i zahvalan svima, zahvalan ljudima, zahvalan meni. Koliko je lakše biti neke druge izvođe? Koliko je lakše biti blizu kući i ići na vrijeme spavati? Pa to je najljepše, zato volimo. Nažalost, rijetko sviramo u Splitu, ali ovo je divota. Ja sam sad u autu za 7 minuta, sam kući, ali neću tako brzo otići kući, jer puno prijatelja večeras tu i familija mi je tu, tako da ćemo malo nazdraviti i uživati. Imate razloga? Imamo razloga, da, naravno, imamo razloga, sve je dobro, da vas preduhitrim s pitanjima, sve je dobro, svi smo dajte nešto za naslov. Svi smo živi, svi smo zdravi, to je za naslov. Hvala vam najljepša, hvala puno. Hvala. Hvala.